Zvezdan Slavnić, ljudi kažu u komentarima na društvenim mrežama, najbolje ono što zna je da razvija čaše flaša i da priteče sebi da naudi. Ovoga puta situacija ništa nije bila drugačija. On se iznervirao što mu Filip car ne vjeruje pa je pokušao da slomi flašu, a car ga je ispriječio tako što ga je prigrlio, ispriječio da i slomi flašu. Dok je car njega grlio, u ruci se mogla primijetiti flaša staklena koju je Zvezdan imao u rukama. Vidjet ćeš, nećeš tako da mi budeš drug ako tako radiš. Bićeš mi drug sutra da stanemo i pričamo i budemo prijatelji, ne ovako i na ovaj način. Ne sad, ne večeras, ne danas, samo sutra i trijezni, molite, brate, rekao je car. Obezbeđenje je odvuklo Zvezdana od cara i spriječilo, ne daj Bože, neku veću tragediju, s obzirom da nikada se ne zna kada je Zvezdan u pitanju. Koliko me voliš, pitao je Zvezdan. Znaš da si mi draži od mnogih, rekao je Filip car. Može samo Bruno da ti bude draži od mene, rekao je Zvezdan. Međutim, car je opet prišao Zvezdanu, rekao da će razgovarati sutra, da će pričati o svemu. Situacija u reality programu Zadruga zaista je napeta, a glavni akter ove napete situacije je Zvezdan Slavnić, a ako je suditi po svemu, on se uveliko pomirio s Anđelom.